Kanal Eksplozije vam prikazuje. Mensuru brat poručio: "Jel Mina jedina na svetu, makni se od nje, razočarao si me." Nikako ne podržava njihovu vezu. Zadrugari su večeras dobili misteriozni izazov velikog šefa, za koji je trebalo da se prijave 7 dobrovoljaca. Nakon što su se prijavili, veliki šef im je poručio da svih 7 dobijaju pozive sa porodicom, zbog čega je usledila eksplozija emocije u Beloj kući. Nakon Mateje Matijevića poziv je dobio Mensur Ajdarpašić, a on je pozvao svog brata. "Šta plačeš, kukaš, kakva Mina, šta je to, razočarao si me totalno, jel moguće ovo? Što plačeš, što kukaš? Nije ona jedina devojka na svetu, šta ti je? Šta si se zaljubio, jel moguće da ovo radiš? Uozbilji se malo, pustite priče," pričao je njegov brat. "Kuku, kako si, gde mi je Šeki, gde si to, gde mi je majka?" pitao je Mensur sav usplahiren. "Majka je dobro, pravi pare, što se ne makneš od te Mine, jel ona jedina devojka tamo? Ti nisi svestan šta radiš, bolje da ne znaš kako to deluje napolju. Najbolje da je ženiš i da je dovedeš ovamo. Ne čini mi se nikako, samo plačeš, kukaš, razočarao si me. Nije Mina jedina devojka," pričao je njegov brat. Mina se nakon poziva razočarala i udaljila od Mensura. On je trčao za njom i govorio joj: "Ma nemoj da obraćaš pažnju, nije on tako mislio." Da li će ovaj poziv ostaviti traga na i onako turbulentnu vezu Mensura i Mine, ostaje da vidimo. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.